Pozdrav svima ljudi, evo nas u Gamer Ba. Danas ću vam, počet ćemo, pričati o jednom telefonu koji se zove LG Optimus L9. Kakav je to mobitel, njegove specifikacije i mnoge druge stvari. Idemo na sajt u kojem ću vam pokazati. LG Optimus L9 ili P760. Inače on ima 2G mrežu i 3G mrežu i ima mini SIM karticu. On je izašao 2012. godine u novembru. Samo malo, po meni ja mislim da ima 4,70 inči. Ima micro SD kartica, ide do 32 GB, a dok mu internalna kartica 4 GB i ima 1 GB RAM, što je zadovoljavajuće za njega. Ima 5 megapiksela kameru, što nije baš nešto sad za ove malo veće telefone, ali ipak je dobra. Naravno autofokus, LED flash, eto to. Onda ima, operativni sistem je Android, kao svi LG-evi, ja mislim, ne baš svi, ali ima Java i Android su kod njih. Uglavnom, Android 4.04, to jest Ice Cream Sandwich. Ona se može updateovati na 4.1.2, to jest Jelly Bean. Ima dual core 1 GHz, Cortex A9. Samo malo. Ima kao Java, MIP emulator, ima on je sve dodatne, ima sve dodatne neke stvari, recimo, koje za početak, naravno možete vi skin preko Play Store-a, ali ima ima one početne stvari, Google Search, Maps, Gmail, YouTube, Google Talk i tako to. I također može se naći u bojama bijeloj boji, može se naći u crnoj boji. Sad, da li treba kupiti ovaj telefon? U suštini, vi trebate odlučiti hoćete li ovaj kupiti telefon ili neki drugi. Ja ne znam, po meni on je dobar, ali što se tiče sad da ćete vi sad nešto se baviti igricama, sad nešto, mislim, on može podržati igrice dobre, ali postoje one jače igrice, recimo od gigabyte 2, 3 pa više, pa recimo neke igrice će jedva ići ili možda nikako neće ići. Uglavnom, što se tiče, telefon je solidan, može se koristi se, dobar, uglavnom dobar je telefon po meni i njegova cijena jeste 180 eura. Ne znam sad koliko je. Mislim, znam, ali poduplam sa 2, ali mogu sračunati, to sad mrsko mi. Uglavnom, eto, to je bilo to što se tiče ovoga mobitela, bit će još mobitela i tako to. Eto, hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Puuu!